Dobrodošli na plato ispred sportske hale Kej. Moj kolega Milija Milićević i ja vodit ćemo današnji program u organizaciji kompanije Tiger Tires. Dakle, dobar dan i dobro nam došli zajedno sa svojim partnerima u ime kompanije Tiger Tires, koja po peti put organizuje porodični dan zdravlja i bezbednosti. Želimo pre svega da nam je svaki dan zdrav i bezbedan. I naravno, lepo je videti sve nas ovde okupljenog oko istog cilja, jer danas, kao što znate, svaki kilometar vredi. Dobar dan i sa moje strane, ja bih vas pozvao sve da dođete malo bliže ovde bini i da svečano otvorimo ovaj dan, jer danas nam je poseban. Osim što je poseban dan, danas je i mali jubilej, to je peti ovakav porodičan dan i posebno nam je drago što ste sa nama, jer kompanije Tiger Tires su ljudi na prvom mestu, njihovo zdravlje i bezbednost.